Dok medicinski stručnjaci apeluju na to da jedino zatvaranja i zaključavanja mogu doneti predah njihovim kolegama, ugostitelji, muzičari i predstavnici drugih uslužnih delatnosti poručuju da su i oni na izmaku snaga, ali finansijskih, jer su im sve rezerve na izmaku. Kako razrešiti ovaj čvor? Ima li država novca da pomogne i kakva je tu uloga pokrajine? O tome sa svojim gostom u Subotici razgovara naš kolega Boris Šuman. Borise, na koji način pokrajina može da pomogne? Pa pre svega kroz konkurse Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam koji su raspisani početkom ovog meseca, koji su koncipirani upravo tako da uzmu u obzir sve posledice koje je donela epidemija COVID-19 ovde kod nas u Srbiji. Da li je to izazvalo veliko interesovanje privrednika i kome se može pomoći preko ovih konkursa? O tome razgovaramo sa pokrajinskim sekretarom, gospodinom Nenadom Ivaniševićem. Evo, završava se mart mesec, još malo pa se završavaju i rokovi za ove konkurse. Kakvo je interesovanje i šta to interesovanje govori zapravo o posledicama koje COVID ostavlja po privredu? Pa pre svega, pokrajinska vlada je jasno opredelila povećani budžet pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam od preko 60% sa ciljem da otkloni posledice koronavirusa, dakle epidemije koja je za nama i u kojoj smo trenutno, i mi smo sada na kraju jednog velikog konkursa, dakle preko 270 miliona dinara je plasirano, će da bude plasirano u privredu i turizam, i ono što pokazuje vitalnost privrede, jer najveće interesovanje jeste u privredi i ja moram kažem da sam sretan da imamo preko 2000 prijavljenih subjekata sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine, što pokazuje da postoji veliko interesovanje, a posebno raduje to što je najveće interesovanje za subvencionisanje troškova nabavka mašine, odnosno kupovinu novih mašine. To jasno pokazuje opredeljenost naših privrednika da proizvode, da budu proizvodno orijentisani, a u svaku tu novu mašinu mora da ide barem jedan zaposleni, odnosno najmanje dva. Tako da ćemo, siguran sam, posle određenog vremena kada izanaliziramo rezultate ovog konkursa, imamo dogovor sa Privrednom komorom da to uradimo zajedno, moći jasno da izdefinišemo gde je bilo najveće interesovanje, ali i tačno koliko smo radnih mesta sačuvali, odnosno koliko novih radnih mesta smo uspeli da otvorimo na osnovu ovih konkursa. To nije sve. Čini mi se da u aprilu mogu da se očekuju već novi konkursi. Kome će oni biti namenjeni i da li će i oni biti koncipirani na taj način da uzmu u obzir posledice koje ostavlja pandemija? A naravno, ideja jeste da krajem meseca aprila raspišemo konkurs u oblasti zapošljavanja, jer se sekretarijat bavi i zapošljavanjem. Preko 40 miliona dinara ima ideju da bude plasirano ljudima koji žele da se zaposle. I naša ideja jeste da idemo ka teže zapošljenim kategorijama, shodno naravno nacionalnoj strategiji zapošljavanja koji prepoznaje teže zapošljive kategorije. Ideja će biti da što veći broj poslodavaca zaposli što veći broj ljudi i da pokušamo da kod teže zapošljivih kategorija probudimo preduzetnički duh, da se što više sopstvenih biznisa pokrene, jer dobri su javni radovi, ali to je jednokratna pomoć. Hoćemo da prosto taj preduzetnički duh što više bude razvijen i da se što veći broj ljudi opredeli za neki sopstveni biznis. Za kraj ovog razgovora, na koji način privrednici da se informišu? Da li je konkurisati teško ili su i procedure pojednostavljene? Procedure su znatno pojednostavljene. Naravno da smo vodili računa o situaciji u kojoj se nalazimo. Vratili smo građevinsku delatnost, što do sada nije bila mogućnost. U turizmu smo to proširili sa poljoprivrednim gazdinstvima koji su registrovani u oblasti turizma. Imamo besplatan kontakt centar, a evo mogu jasno da najavim da u narednih 7 do 10 dana ćemo biti sekretarijat koji će imati svoje aplikacije, dakle i iOS-u i Androidu, gde će ljudi moći apsolutno jednostavno skidati te aplikacije, da stalno budu, ajde kažem, updateovani i imaju sve informacije o tome šta sekretarijat radi i kako mogu najlakše da konkurišu na našim konkursima. Hvala na izdvojenom vremenu. Toliko za ovo uključenje iz Subotice. Konkursi Pokrajinskog sekretarijata za privredu, prvi raspisani ove godine, su pri kraju, a već u aprilu se očekuju novi konkursi. Sve informacije o njima i o radu sekretarijata svi zainteresovani moći će da dobiju i putem svojih mobilnih telefona i njihovih aplikacija.